Slavko. Zdravo, veliki brat. Kako si? Odlično danas. Fino smo se naspavali, konačno. Slavko, da li možeš lepo da sedneš? To jest, da sastaviš noge. Hvala. Kako komentarišeš dešavanja sa Žurke sinoć? Sa Žučkom? Sa Žurke. A sa Žurke? Kako bi to komentarisao? Iskreno rečeno, nije to baš bila neka žurka. Malo smo bili podijeljeni. Opozicija, pozicija. To je bilo jedno ograničenje. Onda ovaj... Eto, recimo, ukus muzike mi se nije dopao. Ja volim kad je žurka. Volim tehno, volim ritam, volim ovaj... Malo intimnija atmosfera, volim malo drugačije osvetljenje, drugačije ozvučenje. Ja sam čovjek koji sam bezbroj žurke prošao i znam tačno kako mi odgovara, znam što je kvalitet žurke, tako da ti elementi su meni malo sinoć nedostajali, znači... I nova ukućanka. Ona je ušla ovako burno. Burna ušla i unijela je malo nemira, malo ovaj, malo je uzburkala već vode koje su počele malo da se talasaju. Dala je jedan ovaj kick start tom procesu i odmah je pokušala ovaj da skrene pažnju na sebe. Tako što je malo apelovala tim instinktima ovaj, između Željka i Uroša, malo je to nekako dolijela malo ulje tu na vatru, je tu već tinjalo nešto od ranije. A i ovaj, valjda je to njena priroda, tako voli malo ovaj, da malo uzburka vode da bi skrenulo pažnju na sebe. Ja ne znam tačno dalje to tako izgledalo meni. Jer ovaj, kako će drugačije da skrene pažnju na sebe, da bude centar pažnje. Bez da malo ne fokusirane neke razlike među drugim ljudima. Slavko, ti imaš zadatak da u roku od 10 minuta ukradeš sve cigarete u kućanima i sakriješ ih u dvorištu. Dakle, imaš tačno 10 minuta i niko ne sme ni da te vidi, ni da te otkrije. A gdje su cigarete njihove? To moraš sam da pronađeš. O, samo za 10 minuta? Tako je. Dobro, potrudit ću se, veliki brate. Hvala, Slavko. Sad možeš da napustiš ispovedalnicu. Dobro.